Dulevo Jošević je čovjek koji je pisao istoriju Partizana. Za vreme Duletove vladavine jesi. Partizan je bio to što je bio. I čovjeku je falilo samo znanje jezika da tako napravi je. Nažal, da nažalost, napravi sulu dokariju. Tako je, on je bio bio yes. je i u Francuskoj, bio je i u i u Italiji je bio. I u Italiji yes. bio je i u Španiji yes. i u Rusiji, međutim samo zbog te komunikacije jer Jer se, dule, dule genije ni jedan prevodilac na ovom svetu sve dužno poštovanje. Ne može tu energiju da prenesi. Ne može tu energiju yes. iz stvari preneti. Mhm. izlaze iz duletove glave?